NBA Plus. Podcast NBA Plus. Dobro večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije NBA Plus, odnosno podcasta NBA Plus sezona 2, epizoda 8. Bogdanović je najuzbiljniji kandidat za najboljeg šestog igrača NBA lige. Luka Dončić pomera granice mogućeg, imam utisak da se sve to dobro zabavlja. Clippers je konačno zaustavljen i Golden State daje znakove života bez Grine i imaju niz od pet uzastopnih pobjeda. Chicago povredom Lavina doživljava renesansu i ulazi u NBA fokus. A Denver čini mi se da dobija ono što treba da se dobije. Krenut ćemo redom kao i svake nedelje, pregled nedelje, nakon toga ćemo po danima analizirati utakmice kojih je ove nedelje bilo zaista jako puno dobrih i interesantnih. U fokusu su nam Chicago Bullsi i nešto ćemo više ako budemo imali vremena popričati o Memphisu i napravit ćemo neku malu najavu božićnog maratona koji nas očekuje u ponedeljak sa vama Trle i Nikola. Ćao Trle. Pozdrav Nikola, lepo si sve dao za uvod, baš kako je bilo. Da, Elem, kako nam je izgledala prošla nedelja, vrlo dinamično. Ono, obično znamo, između 50 i 55 utakmica, ove nedelje 52 utakmice, međutim, domaćini su se prilično loše proveli, 27 puta su uspeli da pobede, su čak 25 puta izgubili, znači što je sad značajno niži procenat od uobičajenog. I jedna interesanta statistika za ovaj dosadašnji deo sezone, dosta smo pričali o broju datih koševa, o rezultatima, da li volimo ovih 140, 120, 150, kako se često dešava. U ovoj sezoni, znači, definitivno je potvrda da timovi do sada daju najviše koševa. To je u proseku 115 poena po utakmici. To je ubedljivo najviše čak od sezone 62-63. To je znači kada se košarka igrala, znamo, u potpuno drugčijem formatu i to je sve drugčije izgledalo. I sad jedna interesantna upoređenja. Indiana, koju smo dosta puta pominjali, je naravno ove godine sa 127,4 najefikasnija ekipa u ligi. I u istoriji zapravo. A i sad činjenica, Memphis pre možda, to je bilo pre par, možda pre 7-8 dana, možda ovaj posljednji udar nije tu ušao, ali nema veze, Memphis je posljednji u ligi sa 106 poena. E sada, kad se vratimo samo u sezonu 2011-2012, tih 106 poena prošlih Memphisa bi bilo prvo mesto. Znači šta znači, šta se desilo za 10 godina? Za 10 godina je impresivnih 106 poena postalo, da kažem, poslednjih 30. mesto. Tako da, to je samo dokaz. Izgleda, čini mi se da prosto igra u odbrani ne može da prati kvalitet ubacivanja koševa i kvalitet šuta i svih ostalih elemenata, koje pre svega mislim i na značajan broj trojki. Tako da, generalno, evo, to je onako neka statistika koju ćemo pratiti. Probat ćemo još jedno, vidimo je prosek, ali evo ovo posle trećine lige otprilike pokazuje da je liga stvarno postala ekstremna efikasna. Sjajno. Ok, onda bismo mogli da krenemo redu. Mi smo negde stvari, mi smo uradili u ponedeljak poslednji podcast, već to veče je bilo dosta interesantnih utakmica za mene. Pa, da, možda za početak, ajde odmah, ta utakmica Clevelanda i Houstona. Znamo da su obe ekipe vrlo interesante, Cleveland je u jednom usponu posle određenih lutanja i problema sa povredama i sve, i sad naravno imaju mnogo povreda, ali su nekako uspjeli da se stabilizuju i da dosta dobro guraju. Oni su pobedili Houstona u produžetku. Ne bi to možda bilo samo po sebi preterano neobično, bila je utakmica, da kažem, prilično izjednačena, ekipe su imale, ne znam, Houston je imao najveće vodstvo, Houstona je bilo 9 razlike, najveće vodstvo Clevelanda 12, znači jedni i drugi standardna priča ove godine. 18 puta se menjalo vodstvo. Međutim, interesantno je da je faktički, to je Clevelandova, da kažem, imali su, pobedili, znači to je jedna, druga po dužini najduža serija pobjeda u produžecima. Znači, to je faktički, imaju, znači, kao, do sad je to bilo, znači, 13 pobjeda New Orleansa u sezoni 2006-2008. E, sada je faktički ovi, stigli su to sa 13 pobjede, vidjet ćemo, serija se nastavlja, ipak velika je to stvar kad neko uspe 13 puta meč koji je otišao u prožetu, ne znamo da onih 5 minuta svašta može da se desi, da to pokaže određenu stabilnost te ekipe. Sama utakmica je bila interesanta, ja sam je dosta pažljivo, mislim sam je skoro cijelu odgledao, odnosno sa malim preskocima, malo tu ima divljanja, onako jedni i drugi od Houstona. Houston je u principu ekipa koja dosta teško pobeđuje u gostima, glavnina njihovih pobjeda ove godine je kod kuće.
tako da se to i ovde potvrdilo od utakmice koje su pred kraj na neki način mogli da privedu kraju, nije došlo se do toga da su ušli u prožetak gde je Cleveland izgleda superiorno. Tako da više kao jedan raritet u principu, neki igrači, da kažem, su se pokazali, interesantan je bio Van Vliet, Fred Van Vliet, koji je imao interesantno i 27 poena i 17 asistencija. Znači da. On pokušava da unese tu neku stabilnost u ekipi i u značajnoj meri postiže, ali još nedovoljno na gostujućem terenu, ali interesantna utakmica i Šengun se definitivno profilisao kao možda zvezda broj 1 u toj ekipi ili možda broj 2, veoma mlad igrač, veoma raznovrstan i tako da koristi ono što protivnik nema, ako je protivnički centar jači, on ga napadne brzinom i tako. Čini mi se veoma pametan, inteligentan igrač, nije potpuno iracionalno upoređivati ga po nekim elementima sa Jokićem, ako ništa, bar po elementu razmišljanja na terenu. Tako da interesantna utakmica, sudar istoka i zapada, ovaj put je to da, Cleveland i dalje bez Garlanda, Moblija, ali dosta guraju dobro, dosta solidno to izgleda, ipak se oni vraćaju tamo gde im je mesto posle tog nekog lutanja u samoj formi, nekako ima utisak da se malo diže ta ekipa i kada se bude vratio Mobli, ja mislim da će oni samo ići napred, imam utisak. I nekako mi bolje, ono konačno Garland i Mitchell su mi u poslednje vreme pre povrede Garlanda izgledali da jedan drugog ne guše konačno. I onda mi a sad nisu ni u situaciji da guše, pošto Garland ima tu povredu vilice i pitanje koliko će odsustvovati, sigurno će potrebati. Jasno. Tako, šta ti je još bilo interesantno? Pa hronološki je u nastavku te nedelje, zapravo prvih tog dana ove nedelje, pobjeda Chicago u Filadelfiji. Chicago primetili smo da je značajne znakove života počeo da da, ali znamo kako je to pobediti i da li uopšte je moguće pobediti Filadelfiju na njihovom terenu. Uspeo je to Chicago da uradi u jednoj utakmici gde je faktički su ključni bili, znači Kobe White, jako solidan trojkaš ove godine, osim tih organizacionih elemenata u igri, on mnogo šutira i ubedljivije. Vučević kao neki bivši igrač Filadelfije, sad se to već malo zaboravilo, on je dugo igrao u Filadelfiji sa 23 poena i DeMar DeRozan, koji onako, kako sam gledao Chicago, ne igra baš u principu onako kao što je to nekad bilo, ali još uvek je udarna snaga te ekipe, tako da uz dosta onako pomoćnih onako igrača, interesantna je tu jedna statistička kategorija. 4 od 5 startera Chicaga su bili u minusu, a jedan ima nulu, dok je 4 igrača sa klupe, svi su bili u velikim značajnim plusevima, što znači da je ovdje klupa ipak pogurala bez obzira na učinak, a kod domaćina je sve bilo obrnuto. Prva ekipa igrala odlično, dok su rezervisti zakazali. Tako da, u svakom slučaju, pobjeda, to postaje raritet, mislim, pobediti Filadelfiju, koja je onako pomalo u senci, igra jako, jako dobro, to je onako odraz da se Chicago u principu na neki način vraća. Da li će uspjeti nadoknaditi značajni propušteni učinak na početku, vidjet ćemo, ali evo, interesantna utakmica. O tome ćemo pričati i u fokusu, ja sam samo hteo da se nadovežem, da je White inače najviše trojki ove godine postigao je Steph 121, nakon toga sledi Luka Dončić sa 100, Kobe White je na trećem mjestu sa 92. I tu je tako Bogdan peti, mislim, na toj listi, što je da, zapravo jako dobro sa 98. Da, i mislim, kako se kažemo, on uzima preko 7 ono šuteva van linije za 3 poena i pričat ćemo o njima u fokusu, ali u svakom slučaju odlično vidim Caruso, ono plus 18, obzirom da se najavljaju naširoko ta njihova rasprodaja i ostale stvari, ja mislim da im jako zvoni telefon, jer svaka ono pobednička ekipa mislim da želi da ima Caruso tu, ono, nema priča. Evo, to je bio početak ovog našeg ciklusa, pa evo, te dve utakmice sam onako ja na neki način... Pa onda možemo na utorak da idemo, gde sam ja izdvojio povratak Ja Moranta i Memphis Pelicans, pobeda Memphisa u New Orleansu 115-113, drugi pik sa drafta 2019. i ruke godine 2020. Ja Morant je završio jer svoje odsustvo iz profesionalne košarke i spektakularno se vratio. Posle oslužene kazne on je igrao 25 utakmica zbog njegovog, ne znam nije kako da nazovem, ponašanja na društvenim mrežama. Da, recimo. Durant je naravno završio uzbudljiv debi u sezoni sa 34 poena, uključujući pobedonosni koš u poslednjim sekundama u pobedi Memphisa u New Orleansu. Ovo je najbolji učinak povratnika posle 25 neodigranih utakmica u istoriji lige, jer
kako bi rekao, kada se ne igrao i kad nisi u takmičarskom ritmu u priličnoj meri. Teško je držati formu, impresivno sigurno, izgledalo, da. Zajem je rekao da je svom agresivnošću nalazio prostor do koša i time otvarao pozicije svojim saigračima. Pratili su ga Darren Jackson mlađi sa 24 poena i Desmond Bain koji vuče ono Memphis ove godine sa 21, čime je Pelikanima nanet poraz koji je činio jedan lep niz u četiri pobede. Jednostavno oni nastavljaju da igraju promenljivo, mada ovu utakmicu nisu uopšte loše odigrali, mislim da je Memphis bio jako dobar. Valančunas je u New Orleansu postigao 22 poena, 14 skokova, McCallum je dodao 18 i čak 6 trojki, fantastično šutersko veče. Mislim da kad bi trebalo se pogodi rezultat New Orleansa, to je jedno od najtežih poslova koje čovjek mora da ove, skoro nemoguće predvidjeti ekipu. Rekao si, imali su odlučnu seriju, ovo su izgubili, mogli su i da dobiju, ali generalno nepredvidiv ekipa. Upravo tako, znaš, i tako je bila i ova utakmica, znaš, prva četvrtina vrlo izjednačena i onda New Orleans kreće u seriju 28-2. Kojom McCallum je postigao 4 trojke. Obično ove sezone Memphis je odustao posle takvih serije i to je negde ključ različitosti dimenzije Memphisa sa i bez Ja Moranta. Od znači nekog rezultata 29-25 kreće ova serija i to je bilo zaista strašno za gledanje. Ja sam mislio da je tu ono, izgubio sam volju da će to da bude, međutim onda dolazi do jednog preokreta, odnosno nije došlo, kako bi rekao, do drastičnog preokreta isto tako serijom, nego Memphis neodustajanjem i strašnim pritiskanjem polako i sigurno vraćao se utakmicu do samog kraja. Odlične role, recimo Kodija Zelera, koga dugo nismo videli ono, od Miami i tako dalje, bio je jako dobar Biambo i dosta je bilo onako nekih minijatura koje su bile interesantne, ali ključna lopta, fantastična odbrana Moranta, Krade, Valančuna su i od noge Zajona izbacio je ovaj, čime su dobili taj ključni posjed i želja, energija Moranta je nekako bila nesalomljiva. Na kraju Rolling preko verovatno najboljeg defanzivca lige, raniji izbačaj i pogodak u zvuk sirene. Bilo je zaista spektakularno. Da. I ovo je bio tek sedmi duel prvih pikova sa drafta 2019. Zajona i Ja Moranta, iako se nalaze u istoj diviziji, mahom zbog kritično malo odigranih utakmica Zajona. Ono što treba naglasiti za Memphis jeste da Luka Kennard je povređen, Marcus Smart ne igra, Steven Adams, Brandon Clark. Clark koji je završio sezonu 3. marta 2023. i njegov povratak se očekuje oko All-Star pauze. On je imao 10 poena i 5,5, gotovo 6 skokova, 66 šut iz polja i pored Adamsa ključne igre što se tiče sajza sa kojim hronično kuburi Memphis. Međutim, samim dolaskom Moranta, njegovom energijom, stabilnošću i ostalim stvarima, Memphis potpuno drugačije izgleda i cele nedelje su napravili jednu seriju vrlo interesantnu i mislim da nije uopšte nemoguće da Memphis, recimo, sa nadalje, posebno kada se vrati Clark i Clark i kada Kennard, mislim da im isto jako puno znači, jer su dosta kamene ekipa. Da, šuterska ekipa. Mislim, tako, šuterski je značajan za tu ekipu, jel? Jako, jako. Inače ne šutiraju dobro. Da, tako da mislim da oni mogu, i sada se tu postavlja pitanje da li je, jer zaista ova trećina lige je prošla, bili su u nekom momentu na samom dnu lige i tako dalje, da li je moguće i dohvatno neko deseto mesto i neko play-in. Ja mislim da u ovim koordinatama sve je moguće i da oni ponovo imaju mođo. To je onaj mođo o kome smo pričali sa Helenkama ili bez, ali jednostavno se, mislim da Džan znači jako puno toj ekipi i da oni će potpuno drugačije izgledati i prilično sam optimista po pitanju njih, jer to jeste dobra ekipa. Mislim, 6 igrača imati konstantno van rostera, mislim da su neodržive koordinate za bilo koga, pa tako i za njih, ali čini mi se da to može u nekom narednom periodu da se reši i verujem u njih iskreno. Slažem se s to. Mislim da je vrlo interesantno da ekipa koja ipak počela jako loše i psihološki to utiče loše na ekipu i povrede i nedostatak ključnog igrača koji nije samo playmaker. Znamo kakve on ima mogućnosti da zalepi nekog u reketu, da mislim stvarno njegove skakačke mogućnosti i brzo razmišljanje su neverovatne. Tako da Zion je, povrede su ga mučile, Ja Moranta su više mučile neke gluposti i njegova neka unutrašnja ludila. Ali generalno kad su oni bar malo kompletirani, predstavljaju tvrdu, žilavu ekipu, jer prošle godine biti u play
ofu, jel tako, ove tako godine je. Biti na samom dnu nije isto, ekipa se porotio i slažem se s tom da ima šansi da krenu. Možda samo jedan dodatak da u toj nedelji, zapravo u tim danima početku našeg perioda, dobra utakmica bila u Los Angelesu, Lakersa i Knicksa. Meni je ta utakmica isto, kad govoriš o sajzu i o nekim nedostacima, Knicksi su uspeli da tu pobede u jednoj onako tvrdoj utakmici gde je stvarno bilo istizanja i preokreta i ne znam, vodili su jedni pa drugi, ali na kraju je bilo interesantno da su faktički, interesantno je da su Knicksi uspeli da imaju 10 poena više u reketu uz Antonija Davisa i bez Robinsona i da su u principu uspeli da imaju čak 10-11 skokova više od Lakersa, što ne nije uopšte lako i to je bilo još utakmica da je još igrao, da kažem, da su imali nešto od centara u principu. Jericho Sims je još uvijek bio u rosteru, znači sad i on povređen. Tako da veliki su maler, ali kažem, interesanta utakmica, imala je onaj neki medijski sa dosta celebritija u prvom redu sa onom onako velikom medijskom pompom kojom te utakmice obično, ali kažem, jedno značajno gostovanje na taj način su Knicks i ono gostovanje na zapadu završio u seriji 2-2, iako bi pobedom u Juti možda čak i vratili se sa 3-1 sa veoma teške serije na zapadu. Ovi kažu, to je bilo tu blizu te utakmice, pa čisto kao detalj interesantan. Možemo nastaviti dalje. Da, taj dan, utorak, po meni jedna od najboljih utakmica koju sam gledao u neko poslednje vreme, Boston Golden State, 126-132 pobjeda Golden State-a, posle produžetaka. Kako je rekao Novajlija, Tracy Jackson Davis, bio je to lonac zlata na kraju duge koji je izveo ključni blok protiv Zvezde Bostona, Jelana Browna, i faktički u produžetku zabeležio svoj prvi double-double sa 10 poena, 13 skokova, kako kao Warriorsi je utorak uveče nadmašio Celticse sa 132-126. Inače, on je sin Dela Davisa, krilnog centra iz Indijane. Naša generacija se jako dobro seća tog igrača i to još u prenosu kada sam čuo, onda sam posle pročito još niz pikanterija interesantnih i jako mi je bilo drago. Prosto, Golden State je jako deficitaran na toj poziciji, dosta je beznadežno izgledalo. Looney izgleda tragično, njegovo kretanje po terenu stvarno onako je mučno i on je takvo osveženje predstavio da je predstavljao i nadalje. Posle ćemo pogledati njegovu statistiku uopšte u toku ove nedelje, postoje sastavni šraf i jednostavno posle te suspenzije Greena, Warriors i ponovo dobijaju jednu drugu dimenziju i dižu se. Kari je uhvatio pas od Chris Paula koji je uspeo u nekom ofanzivnom skoku i samo na sebi svojstven način da doturi loptu do njega i uputi šut na 12 sekundi do produžetka i to je bio 33. poen sa kojim je Golden State napravio dovoljno pravovremenih poteza i zaustavljena da bi prekinuo pet utakmica Bostona koje su dobili u nizu. Suštinski, Jonathan Kuminga je ukrao i nemilosrdno zakucao kako bi doveo Warriors u prednost u produžetku, a zatim je uhvatio ključnu loptu na drugoj strani koja ga dovela do još poena, a Boston je propustio ključne šanse ili šansu za šansom kada je to bilo najvažnije. O tome smo već dosta pričali i to je jedan sindrom u njihovoj igri koji mi zaista nije jasan obzirom na uopšte kako izgleda Boston i koliko moćno izgleda ta ekipa kada ima svoje veče i kada igra na način kako oni žele. Klay Thompson je pogodio trojku za izjednačenje na 2.18 do kraja, zatim je Derek White odgovorio iz dubine pre nego što je Curry došao sa vrha i ponovo izjednačio. Neverovatna utakmica, Celtics su zatim promašili 4 šuta u svom sledećem posedu i ponovo, pre nego što se oglasio signal za kraj regularnog dela utakmice, ostale ključne prilike su izgubile u poslednjem minutu produžetka. Brown je završio sa 28 poena, White je bio daleko najbolji sa 30. Ovo je tigra dobro, generalno, cijelo je to zapadljeno. Da, ali i najviše šuteva uzao i nekako je agresivniji nego ranije i imam utisak da je to neki dogovor i ne vidim jedan razlog da preuzme odgovornost. Kako bi rekao, ovo je suštinski drugi poraz Bostona u poslednjih 10 utakmica, oni su tada bili na 26. Boston dobro stoji, retko gubi, iako gubi u tesnim stvarima, ali zabrinjavaju ti završeci utakmice o kojima smo pričali. Tatum je dao 15 poena, 8 skokova, 7 asistencija,
Jednostavno jedna utakmica koja je onako, mislim, jako bila potrebna Golden State. Ali, da. S jedne strane, da, s druge strane, to je početak zapadne turneje Bostona i znamo, ti si dobro rekao, oni retko gube i čak i ovako, da bi ih pobedio, moraš jako mnogo se namučiš da se poklope neke kockice. Mene na ovoj utakmici jedna stvar fascinira, ispalje da je 108 trojki. Znači, ispalje da je 108 trojki, Boston je ispalio 58 trojki, jel tako, i dao 17, a Golden State 50-20 su dali, znači imali su 40% te trojke i tu su Curry i Thompson zajedno ispalili 26 od tih 50 i dali su 12. Tako da otprilike jedna utakmica onako revolveraški obračun, dokaz kako moraš da odigraš na ivici svojih sadašnjih mogućnosti ili čak iznad njih da bi dobio Bostona. Tako da s jedne strane, opet mi sad znamo, pametni smo, cijela nedlja je prošla pa smo onako naknadno pametni, ali da je posle krenulo jako dobro i da je posle Boston pokazao kolika je njegova snaga, čak i bez Porzingisa iz u rotaciji sa nekim igračima, to nema tu ni ovoga Luke Korneta i on je povređen i tako, ali ovi to sve nadoknađuju, tako da generalno interesantna utakmica. Tu je interesantno, 17 poena je Boston imao vodstvo. To je jedan važan i interesantan podatak. Znači, 17 poena najviše vodstvo Bostona, a samo 6 poena vodstvo ovoga Golden State-a koje je to uspio da prevaziđe i netipično za njega ove godine takvu utakmicu privede kraju i da pobedi. Tako da, jako dobra, prava ona na ivici play-offa utakmica. Thompson je pretekao Vince Cartera za 8. mesto na večnoj listi po broju postignutih šutova sa 3 poena. Paul je imao 9 poena, 12 asistencija i 7 skokova, iako je bilo upitno njegovo prisustvo, jer imao neki virus i temperaturu. Pardon. Ali je se ipak pojavio i bio je važan šraf. I Davis je izabran u drugoj rundi prošlogodišnjeg drafta kao 57. pik, visok je 206 cm i tezak 111 kg. Ima 23 godine, rođen je u februaru 2000. godine. On u poslednjih, recimo, pet utakmica ima neku pristojniju minutažu. Počeo je da igra od Los Angeles Clippersa u tom porazu, pa kasnije u toj seriji 4 vezane dobijene. On dobija od nekih 18, prosečno nešto preko 20 minuta. Poeni 14, 10, 10, 13. Da, potpuno se ustalio, na pravi način iskoristio svoju šansu i iskreno ti kažem, baš se radujem i da ga gledam i da uživam u njegovoj igri. Interesantno je da poeni iz reketa su bili gotovo egal i u svim statističkim kategorijama manje više, sem naravno šuta Bostona koji je bio 29,3 u odnosu na 40% Golden State, i čini mi se da je to bila važna stvar. Nešto više poena iz kontre, iz druge šanse Bostona, ali ne toliko dramatično. I ono što je meni super jeste Golden State, to je ono volje, nadskakao Boston, 59-55. Da, što nije nimalo jednostavno. Ti si ovdje mislio zapravo na šut za 3 poena koji jeste 29, da to je. Znači onaj šut standardni ceo bio opet par poena više za Golden State. 41,2, a ovi 45, to mi nije bilo, ali ipak šut za 3 poena je ispod 30. Ne znam da li je ispalio kad 58 trojki u ovoj sezoni Boston, iskreno da je pokušao, baš bilo jako mnogo ispucavanja. To je, iako 17 apsolutno datih je opet jako mnogo, ali naravno, 58 potrošiti. Vrlo je interesantna utakmica, onako koja onako nagoveštava šta će nas čekati kasnije. Tako je, i negde početak Bostonove turnere, kasnije Boston u toku nedelje, mislim, nadalje demonstrira siru daleko od toga i u ovoj utakmici su oni bili fantastični, ali nekako mi je bilo drago zbog Warriorsa, koji nalaze mođo posle celog onog cirkusa sa Greenom, isključenja i ostali stvarima, i ulaze u seriju pobeda gde suštinski Clay se vraća, dobro, Steph igra ono konstantno sve vreme, ali dolazi Kuminga, je daleko bolji, taj mali Pejemski koji je izašao u ovoj utakmici zbog neke povrede leđa, veoma koristan igrač, vrlo koristan, vrlo pametan, inteligentan bek, jeste, pre svega inteligentan, i tako se popunjava polako. O Mudiju smo već pričali prethodnih puta, polako se popunjava. Šarić ima fantastične minute i nekako Warriors daju znakove života. Iskreno ti kažem, u nekom momentu sa Greenovim onim ludilom, ja sam mislio kao potpuno sam ih otpisao. Negde mi je drago da oni postoje i da daju znakove života. Da, oni vraćaju veru u košarku, generalno u nekoj svojoj lepršavosti, možda i preteranoj na momente, ali lepo ih je gledati. Meni je ova utakmica stvarno prijala. Tog istog dana je odigrana isto jedna utakmica u kojoj može samo dve reči,
Phoenix je nastavio svoje posetanje, onako ozbiljno posetanje, to je sad bio poraz od Portlanda, da govorimo o periodu možda pre 10-15 godina, rekli bi ništa čudno, ali ovakav Portland, gde znamo da je prilično kilavo sve to izgleda, ih je dobio 109-104 i ovaj, na neki način se Ayton ovaj, revanširao svojim bivšim saigračima, imao je double-double 16 poena i 15 skokova, mali Simons je dao 23 poena, znači oni su faktički imali, gubili su 22 razlike i faktički uspeli su da pobede, to je samo dokaz da je postoji problemi u Phoenixu i bez obzira na 40 poena Duranta i 26 poena Bukera, oni su izgubili i to već ne izgleda dobro, vidjet ćemo, znači još ima vremena, ali ovako ipak takva ekipa da izgubi 22 razlike od Portlanda, da izgubi 22 razlike prednosti i na kraju da izgubi od Portlanda, to je u principu onako prilično ovaj, razočaravajuće i kažem, generalno im je loša serija u kojoj se nalazi. Da, Eric Gordon 7-1 za 2 poena, 14,3 kao i Jordan Goodwin, ono te role jednostavno ne rade, Allen tu je ono kao koliko toliko konstantan, ali Nešto sad fali. Lepo videlo ovaj, u tom duelu Nurkića i Ejtona. Mislim, iako sam imao dvojbu, iako nije mi loše izgledao Nurkić u svemu tome, ja zaista njih ne vidim kao poređenje u istoj ravni, da ti budem iskren, zaista. Dobro, Ejtonu se onako dosta loše pričalo krajem njegove prošle sezone i čekao se taj odlazak, da li Nurkić ima solidnu sezonu i može da odigra, ali mora mnogo kockica da se složi u tom delu, ne može onda bude nosilac, ali nezgodno je kada dva nosioca daju zajedno 68 poena, a ti izgubiš utakmicu. To znači da ova neka snaga, dodatna snaga nije odradila posao, a da ne govorimo o prednosti, ali tako će dobro. Možda isto, interesantno isto jedan derbi istoka Orlando-Miami, ovaj 106-115, znači interesantan poraz Orlanda kod kuće, to se baš i nije često dešavalo ove godine, možda je tu toga onako... formulacija, interesantan poraz. Pa ne, oni ove godine su toliko navikli da pobeđuju i da budu toliko nezgodni kod kuće. Da, skoro smo zamenili opteku za njih, ono stavili ih u favorizovani timu. To je opet neki derbi Floride, gde je otprilike, ne znam, Ben Adebayo odigrao jako dobro, 18 poena, 7 skokova, znači oni su faktički u jednom momentu, druga četvrtina je Miami postigao 32 poena u 6,5 minuta, što je stvarno, mogu misliti kako su ti rafali izgledali, i interesantno je da se Hero vratio na velika vrata, Hero je ovaj, faktički šutirao 17-10 i igrao je tek 10 utakmicu u ovoj sezoni, imao je trojke 5-4, veoma značajan igrač u tom nekom brzom šutiranju, stizanju neke razlike, i to on je značajan, tako da evo, ovo je jedan znak Majamija da pokazuje da ipak gazde Floride nije samo Orlando i da će se onako ipak još voditi dosta velika bitka. To je meni jako bila dosta interesantna utakmica, ovaj, kao od dve ekipe od kojih Miami sigurno pokazuje manje nego što je pokazio prošle sezone, Orlando više, ali dokaz da se tu isto teško može predvidjeti šta će biti. Ne znam da li si ovaj, nešto razmišljao u utakmici Filadelfije i Minnesota. Kako ne, pa to je bilo nešto, izvoli, mislim da smo najviše pričali o timovima i taj se usta sa nestrpljenjem očekivao. Joel Embiid igra stvarno nestvarno i to smo u prošlom podcastu pričali, niko ništa ne pričao o tome, on igra bolje nego MVP sezone. Da. 51 poen i 12 skokova, a Philadelphia 76ers su iskoristili nadahnutu igru u završnici kako bi zaustavili Minnesota, jel? Na kraju je rezultat bio 127-113 u sredu veče, Maxi je postigao 35 poena, dok je Philadelphia 19-8 pobedila sedmi put u 8 utakmica. Lepo se vratila posle poraza od Chicago o kome smo pričali u ponedeljak veče. Osećao sam se da igram dobro u napadu, govorio je Embiid za taj svoj prosek koji beleži, postigao je 40 ili više poena u 4 od poslednjih 5 utakmica. Jednostavno, Minnesota je na rezultatu 26 dobila 27 poena od Anthony Edwardsa, 23 poena od Karl Anthony Townsa i 21 od McDanielsa. Timberwolves su u sredu ušli kao pobednici u 9 od poslednjih 10 utakmica i sve su to bili neki inputi za tu tekmu da je sa nestrpljenjem iščekujemo. Međutim, nisu odigrali čistu i lepu utakmicu, kako je rekao Finch posle ove utakmice. Embiidu je to bila sedma utakmica u karijeri sa najmanje 50 poena i ono što je to, odnosno kuriozitet svakako predstavlja to što je zabeležio 12 uzastopnih utakmica sa 30 ili više poena i 10 plus skokova, najduži niz u NBA-u.
od kada je to uradio Karim Abdul-Jabbar sa 16 uzatopnih utakmica za Milwaukee. Tako, znači, tako da, je, iz 71. 72. Da. Možda sam reći, malo pre smo rekli onih 108 ispaljenih trojki Golden State-a i Bostona, a ovde ukupno samo 40, samo 48 da. Trojki, znači ove ekipe su imaju oko 35-6% šuta, znači jedna drugčija košarka koja da. Se ne zasnijeva toliko na trojkama, pokazala je da je možda interesantan podatak vezan, slični su svi podaci nego poeni u reketu, su meni uvijek interesantni, da. 58 za Minnesota, 48 za Philadelphia. Znamo da se da Embiid bez obzira na size ne voli uvek da se baš u reketu voli da šutne sa vrha. Napada licom ka košu, ali generalno to je sigurno bio sukob ovih velikih igrača. Vodio je faktički 8 razlike imala Minnesota najviše, a 16 Philadelphia, ali Philadelphia je pokazala koliko je snažna. Jeste, ali Max je postigao 15 poena u poslednjoj četvrtini i od toga najveći deo u petominutnom delu na početku perioda kada se obično Embiid odmara na klupi, ali ono što je interesantno, nijedan drugi igrač Philadelphia nije postigao dvocifren učinak u drugoj utakmici za redu. Prosto, znači, taj dominantan duo koji funkcioniše, besprekorno i sve bolje i bolje, imam utisak, ali čini mi se da mali problem treba da bude za Nika Nursa, zato što nema još nekoga ko je dvocifren u ekipi. To je onako mi zaparalo pažnju i ono što je... Kad imaš Maxi Embiida, skoro ti ne treba dodatni više problem, dodatni problem sigurno će biti, jer u drugom poluvremenu je Philadelphia izgubila Meltona zbog neke kontuzije leve butine, za sada se ne zna koliko i šta će to da traje, ali u svakom slučaju jedna stvar koja nije prijatna i sjajna, ali zaista sjajna Philadelphia, sjajna igra, vratio se Ubre, Tobias Harris, imam utisak nemam pojma, 40% iz polja, 10-4, dosta nesiguran, Melton se povredio, otišao je ranije. Mislim, širok je to, Reed je bio dosta solidan i on je jedini pored ove dvojice dao poene u zadnjoj četvrtini, ali u svakom slučaju ja mislim, bez obzira na sadašnje stanje tabele, a čini mi se da je Milwaukee drugi. Ja gledam tabelu, tabela ekipe, istog se podelio neke, da kažem, grupe, ako mogu kažem, i Philadelphia je u toj prvoj grupi treća. Jeste, ali ja mislim po igrama ili neki moj kao utisak, ako mogu da ga dam, ja mislim da je druga ekipa posle neprikosnovenog Bostona, ipak Philadelphia, a ne Milwaukee, ali to je kao moje prilike osjećaj. To je ta elita istoka koja, kako će na kraju biti raspodjela, prva trećina je ovako završena, dolazi druga, ali mislim Philadelphia i može sa optimizmom da gleda u budućnosti. Apsolutno. Dobra je sezona za njih za sada, veoma, veoma dobro. Mislim, znači imaš još nešto za sredu, dobrih utakmica, Heat, Magic. Da, ja sam video sam da pobedu, posle ja mislim nekih 6-7 godina pobeda New Yorka u Brooklynu, onako utakmici jednoj, što uopšte nije bila ta peta utakmica te njihove kombinovano zapadne i delimično istočne turneje. Ja sam od interesantnih utakmica video da Kings su platili ceho na porazu Celticsa, Sacramento Boston 144-119. Sacramento Boston, to je možda interesantno reći, 119-144, da to je baš što si rekao, došao je Boston ljud zbog onog poraza i krenuo da teroriše zapad. Jedna interesantna utakmica opet u onom našem Cleveland New Orleans 104-123. To je opet onaj dokaz da je nemoguće predvideti šta može New Orleans da uradi. Znači, jedno Cleveland koji je uspon, koji igra jako dobro, pobediti maltene 20 razlike kod kuće, mislim, u Clevelandu, tako da tu evo kaže Memphis je pokazao onu snagu što si rekao pobedom nad Indianom 116-103, znači Indiana je čini mi se sad malo u značajnom zaostatku, počeli su da gube korak, znači to već nije slučajno. Jedna onako dosta interesantan istočni duel Milwaukee-a i Orlanda, Milwaukee i Orlando, gde se Orlando že dosta dobro držao, na kraju bilo 4 poena za Milwaukee, pokazuje da je žilav, znači nezgodan. Oklahoma je dosta superiorno pobedila Clippers-e,
134 ili 115, ne znam da si nešto to je, ako imaš u toj utakmici nešto detaljnije, ne znam da li si... Pa da, da. Mislim, ono, kao prekinuta je serija Clippersa koja je bila 9 pobjeda za redom i ono, impresivno su izgledali i sada oni Clippersi o kojima su pričali na početku i post-Harden fazi i tako dalje i došli su i do fokusa i nastavili su iduće sledeće nedelje da igraju, ali došli su na teren Oklahoma i tu je jednostavno stala njihova serija. Aleksandar je dao 31 poen, Chet Holgren je napravio ono, nemam pojma, vrtelo se na svim društvenim mrežama od table do davanja i zakucavanja sa kojim je otprilike posle tog kucanja onako prelomila se ta utakmica, krajnji rezultat je bio 134-115. Ta Holgrenova igra i to kucanje izazvalo seriju 13-0 gde je Oklahoma ono, otprilike slomila Clippersa i bila na dvocifrenoj prednosti. Holgren je završio sa 23 poena, Lu Dort je bio odličan sa 21 za Thunder. On je konstantan član prve petorke, ali sa Jasne. Naglaskom na odbranu, tako ali je. Može povremeno i u napadu da nešto uradi. Tih istog, tog istog dana mislim da je Washington pobedio pola koša u Portlandu, onako, više kao raritet pobede Washingtona, a nažalost nijedna pobeda Detroita ni u ovom periodu. Da, to je strašno. Da, i baš sam slušao vezano za net rating koji se radi i ove ekipe koje imaju, koje su nakrcale toliko poraza, su prešle na minus 10, što nije zabeleženo što nije zabeleženo nikada i tu prednjači naravno Detroit i o tome se priča šta je uopšte ideja, čak su se i fanovi sakupili, došli do hale, želeli da daju podršku da se dobije neka utakmica koja je otprilike, barem imali su neke šanse, međutim jeste, mada je Williams rekao kako je ekipa puna ponosa, iznova kreće, želi da pobedi, da pobede, znači jednostavno vatru, ali jednostavno ne ide. Interesantan je recimo dosta ubedlja pobeda Houstona nad Dallasom, 122-96, ta utakmica Miami i Atlanta su odigrali jednu dosta onako izjednaču utakmicu, na kraju Miami dobio to 9 razlike, to je bilo interesantno. Sacramento, Phoenix, nastavak loše igre Phoenixa, 120-105, New York Milwaukee, utakmica koja je juče odigrana u onom nekom dnevnom terminu, gde se jednostavno videlo da je takav sajz i jedan veliki, mislim, šuterski gledano, taj Milwaukee kad igra protiv New Yorka, bar onako šta god bace uđe, ovde je sad to bilo trojke 50%, ali Middleton je neko ko se vratio na velika vrata i Middleton i u principu još jedan igrač samo je jako dobro šutirao trojke, to mi je to ću proveriti, znači, ali jednostavno Milwaukee je pokazuje, sad on te ekipe igraju sutra opet u 6 sati po naše vreme, u 2 matinea u New Yorku, ja mislim da će se ta serija završiti 4-0 ove godine, 2 pobede Milwaukee su se već desile, ova jedna sad u New Yorku, očekujem i sutra pobedu Milwaukee i to će biti ona jedna metla onako od prike, možda neobičajna, ali očigledno im ne leže. Celtics su nakazili Clippers juče, 145, 108, bez bilo kakve šanse. Ja sam baš kao čekao tu utakmicu i odgovor na ovaj poraz, međutim ono je bilo strašno, zaista ono, u zoni kao buldožeri, ali nešto to što sam ja želeo da izdvojim, Lakersi su imali jednu zavidnu seriju loših rezultata posle osvajanja kupa i generalno Indiana je u padu forme, čak se i pričalo o tome koliko je dobar taj kup i šta je on donio, jer oba finaliste, obe ekipe koje su igrale finale su imale jednu seriju poraza. LeBron James, naša ona preskonferencija koja je bila za i Novaka Đokovića, kada ga neki Italijan ono kao pita, znaš, kao da. Loše, ono, not too bad, otprilike ta varijanta za LeBrona Jamesa koji odigra utakmicu, ja nisam mogao da verujem. Rekordnih 40 poena u ovoj sezoni, u subotu večer povedali su Oklahoma koji igra fantastično, 129-120 i prekinuli su taj niz od 4 poraza. 38-godišnji James je bio 13 od 20 sa terena je šutirao, pogodio je 5 trojki bez promašaja i izveo je svih 9 svojih slobodnih bacanja, imao je 7 skokova, 7 asistencija, 2 blokade, znači neverovatno je njegovo izdanje, plus ono što je jako bitno, obzirom da je bila dobra serija, odlepili su se u nekom momentu, ali taj klač i završetak, on i dalje ima taj kapacitet da završi utakmicu i to protiv jednog od najboljih timova lige. Znači, to je baš dokaz da
To je dokaz da se ne smeš opuštati nikad. Možda samo jedna reč, prešli smo brzo. Clippersi kad su igrali proti Bostona i kad su onako se kaže rastureni na domaćem terenu, 13 igrača Bostona igralo i svi su bili u plusu. A kod Clippersa su igralo 11 igrača i samo Westbrook bio na nuli. Ostali su svi bili u minusu. Onda možda još nije reći lošu utakmicu New Orleans-Houston. Opet ona standardna priča kako predvidjeti rezultat New Orleansa 104-106. I tu se baš pokazalo ono čemu sam govorio na početku, smo pomenuli Šengun. Šengun je otprilike terao Valančunisa da izađe sa 6 faula i Šengun je otprilike baš kaže otprilike obilazio je, kaže ja nisam toliko jak, kao ali sam kaže brz i onda ga obiđem. Tako da je stvarno se pokazalo koliko je Valančunas je krajnuo 10 pojena 11 skokova, izašao je 4 minuta do kraja i onda su faktički na kraju u toj nekoj priči uspeli da pobede. Tako da meni generalno to bio interesantan meč sa aspekta tog sukoba, inače sam, mislim, tog sudara, a ostao sam dužan tog igrača Milwaukee-a da ne ispadne da to je Bizli koji stvarno šutira odlično i koji u ovoj kombinaciji sa probuđenim, znači sa probuđenim Middletonom i sa ovom dvojicom zveri. Meni je jedin problem njih dvojica napred, pošto i Bizli i Lillard od napreda, ono kao od odbrane nema ništa. I onda su mi nekako sa te strane, čeverne strane, ali otvoreni u priliče. Ako imaš Lopeza, imaš ove igrače koji prže odbranu, to se ja doktor iskreno čeno, ja sam bio skeptičan, ne samo zbog ovih, hajde, možda taj pobjede nad Njorkom i nisu pravi kriterijum, bit će tu jačih ekipa i bit će tvrđe, ali njihov generalno rezultat jako pokazuje, moćno izgledaju. Ja, 16-1 čini mi se da su kod kuće. Jako su moći, mislim da su izgubili jednu koliko se da, ne varam. Mislim da je 16-1 ili 18-1, ne mogu se držati za reč, pogledat ću, naći ću ovaj tačan podatak, što samo govori, mislim, u prilog ovome što smo rekli. Mislim, Atlanta-Memphis je bila interesanta utakmica, ovaj povratak i serija Memphisa 119-115, malo je u principu na kraju tu Atlanta izdivljala tu utakmicu, iskreno čujem da je bilo i nekih odluka sudija, jedna silazna putanja Bogdanova sigurno, kad je Ja Morant to zalepio na vrhu table, lopta se uveliko promenila, već smer i kraj spuštala se prema obruču, još par nekih situacija gde nikako nije bio, niko nije bio zadovoljan, to je onako pomalo, da kažem, deprimirajuće u NBA ligi sa tolkim, da kažem, kontrolama i fudbalski rečeno varovima i challenge-ima i svime, ali jednostavno nije bilo dobro, tako da je to Atlanta izgubila, Bogdan je opet imao, Bogdan se sad profilisao na 35 minuta otprilike, što je jako dobro i što se otprilike pokazuje da su počeli da mu onako veruju. I to je ovako jedna interesanta utakmica. Jedna interesanta utakmica, dve ekipe koje nisu mnogo u našem da kažem, nekoj žiži gledanja, Toronto i Utah. Toronto i Utah. Neverovatno je kako je u četvrtinu ušao Toronto sa 13 poena razlike i nekom nonšalantnom igrom na početku četvrtine, u posljednju četvrtinu je Utah dobila 41-21. To je onako bilo nevjerojatno 20 razlike, tako da tu se onako baš posebno istakao Jordan Clarkson, za koga znamo da je igrao za Filipine ove godine na svetskom prvenstvu, dok su naravno Markanen mu je pomogao, ovaj Kessler centar koji je bio isto na svetskom prvenstvu je dosta dominirao u skoku, tako da je onako Toronto, bilo bi žao gledati našeg trenera Rajkovića koji jednostavno ne može da uradi, proboje sa uvođenjem ovoga Šredera, ali ni to nešto nije pomogao. Meni čini da je onako nedisciplina bila ključni razlog za ja poraz. Ja imam utisak, ali recimo interesantno mi je da je Toronto dao 26 poena iz kontre, dok je Utah samo 8 i onak, u svim indikativima ono bi to trebala da bude utakmica, ali mislim da to nije prva utakmica i sa Torontom bi smo mogli pozabaviti, ali sad kako u tom fokusu biće predstavljamo, nadam se da će biti prilike, ali prvenstveno trebaju da zasluže nekim svojim rezultatom. Chicago Bulls. Jedna franšiza koju jako volimo. Trenutno da, međutim, izvini, oni su izgubili od Clevelanda u posljednju utakmicu u ovoj seriji, znači baš kad mi poželimo nekog da radimo. Uvijek poželimo nekog da pohvalimo, da izmelerišemo. Međutim, Cleveland ih je dobio onako 14 razlike u utakmici, što je Štrus dominirao, a interesantno je da faktički Cleveland, rekli smo, igrao je bez Michela, Garlanda, Moblija i Leverta. Znači oni su jednostavno četiri ključne igrača, obično koji daju 78 poena je neki njihov rezultat u ovoj sezoni. Znači oni su bez tih 78 poena ušli u utakmicu sa vrlo dobrim Chicagom i to im naravno, to im nažalost po njih nije pomoglo, jednostavno
uspeli su da prekinu ovu neku solidnu seriju Chicago i da dokažu da je Cleveland opet... Cleveland mi pomalo liči na ekipu kao New Orleans. Ovo što je New Orleans na zapadu, tako mi Cleveland izgleda na istoku. Da, ali bukvalno elementarna nepogoda i nikad ne znaš kada će da se sastavi da odigraju neverovatno, ali kontinuiteta nikako. Chicago Bulls se trenutno igraju kao potpuno drugačiji košarkaški tim. To je meni jedna spoznaja koja mi je jako interesanta, predvođen i mladićem Kobijem Whiteom. Oni su imali u tih 8-3 u poslednjih 11 utakmica. Ovaj deo uključuje pobede na Milwaukee, New Orleans, Pelicansima, Philadelphia 76ers, Los Angeles Lakersima. Znači, nije ono kao da im je bio naklonjen žreb i ostale. Drastičan statistički skok prave u ofanzivnom, recimo, skoku. U defanzivnom red tradingu su sa 22. skočili na 13. mesto. U poslednjih 6 su bili u net tradingu gledano pre početka ove serije. Samo u decembru, u ovih 10 utakmica, ušli su u top 10. Suština promene su brze odluke i veće međusobno poverenje među igračima. Ja imam takav utisak. Pored mladih momaka, DeRozan izlači najbolje od njih. Njegova era i San Antonija ga je naučila nesebičnoj košarci i on je igrao nekog point guarda kod Grega Popovića i to je nešto na čemu Popović insistira. On u poslednje vreme ima 6,8 asistencija po utakmici u decembru. Sa Patrickom Williamsom i Kobe Whiteom su napravili značajan preokret. Sve se to dešava onoga momenta kada Lavin odlazi zbog povrede stopala. I toliko je mučno bilo gledati Chicago da je to onako, ne znam ja kako bi ga nazvao. Ovo je sad već malo drugčije, ovo sad već liči nešto. Mislim da je i dalje su u minusu kad se posmatra rezultat, prošljan rezultat, ali su došli na 11. mesto po broju protivničkih koševa. Znači primaju samo 112,4 poena, nažalost čovjek daju samo 110, ali generalno to je dosta veliki iskorak. Znači pojačali su odbranu, po skokovima i asistencijama su onako u donjem delu tabele, ali generalno vide se neki znakovi života i ako ne bude, a ti si nagovestio da će tu biti nekih rezova kad krenu trejdovi i sve, vidjet ćemo šta je zapravo plan za ovu sezonu, ali ekipa koja isto može da iznenadi, koja onako ima sad jedan... Mora se, znaš, napomenuti ta želja front office da se ostvare te kratkoročne pobede. Stavila je Bullse u tu neku pat poziciju u kojoj se oni nalaze. Nisu dovoljno dobri da se direktno kvalifikuju za playoff NBA-a, a nisu toliko loši da bi dobili visoki izbor na draftu. I ovaj pristup je doveo do toga da taj tim je zapeo u ciklus osrednjosti bez jasnog pravca i plana za neki dugoročni uspeh. I to je jedna pozicija koja konstantno stoji kod njih. Da se sad završi liga, bili bi 10, igrali bi play-in, sa play-inom se nikad ne zna, sa 10. mestu si stvarno hendikepiran, moraš mnogo da odradiš da bi došao do play-offa, ali nije nemoguće, tako da iako je statistički se baš nije nešto mnogo dešavalo, ali generalno vidjet ćemo kako će Chicago, dobro je što pokazuje znakove života, jer ta franšiza, tradicija, istorija i sve što se vezuje o zime Bullsa je previše dragoceno i previše, da kažem, dugo stvarano da bi se sad onako lako prosipalo, ali kažem, na momente je to interesantna ekipa za gledanje i mislim da ih je vredilo onako malo prokomentarisati. Da, a ja sam, izvini, samo što te prekidam, ali recimo, baš kada su ti, slušao sam neke momke koji su analizirali te najgore, istorijske najgore momente, NBA je imao svetlu tradiciju takvih. Znaš koji je tim koji se najviše ponavlja u tim najgorim rezultatima ever, koji je najkontinuiranije prisutan tu? Upravo Chicago Bulls. Chicago, znači Bulls. Da, imali su onu fazu posle Jordana, znaš, kada su se potpuno raspali, isto su bili epski, loši i tako dalje. Ali nekoliko stvari tu mene ono kao interesuje. Prvenstveno recimo Vučević, koji mi zaslužuje veći respekt. Ja mislim da je on fantastičan igrač i da u ovim koordinatama i u sistemu ono, čak i u ovom sistemu on daje neki rezultat, ali mislim da ono je igrač koji može i treba da se pametnije iskoristi. Onda se postavlja pitanje koje smo napomenuli kada smo pričali da li će se trgovati recimo sa Caruso. Mnoge franšize čini mi se da prave grešku menjajući tipa godinu dana prekasno. Caruso je plus minus čudovište koje je sada na apsolutnom vrhuncu tržišne vrednosti. On je bukvalno jedini momak na spisku koji bi mogao da postigne, bude koristan izvor i više i sigurno će početi da se kvari i gubi neku svoju vrednost u narednih godinu dana. Ako ga ne menjaju, mislim da bi to bila greška, da je sada prime, da on ode faktički jer on sada
izgleda neverovatno i postigao je neke klače, on ima neverovatan procenat šuta i stvarno izgleda super. I recimo pogledajte samo Kobija Vajta, sezonu je počeo šutirajući izuzetno loše i onda se iskopao nekako iz te svoje rupe u koju je zapao i sada je treći strelac NBA sa 40,3% u karijeri. Raspon za tri kod njega je bio niži, doduše nije imao takav obim 7 ono kao pokušaja po utakmici, ali u svakom slučaju, znači ono, onoga momenta kad mu se ostvario prostor, odjednom su postali svesni šta oni u stvari imaju. DeRozan isto lošije šutira u odnosu na recimo svoje procente karijere, isto tako i Nikola Vučević, i generalno kubure sa šutom. Oni su čak angažovali Petera Patona, koji se uzima kao najbolji šutarski trener ovo leto, koji je radio na razvoju igrača, ali ne vidi se, naravno, taj njegov rad. Još se ne vidi, da, ali upravo si, da. U nekim ofisima, verovatno nešto, neki ljudi u lepim odelima onako sede i pokušavaju da vide šta uraditi, tako da mislim, meni kao, čitajući uzet ćemo te neke... Uzet najboljeg da. Trenera, znaš, da, kao da, sad, da. On ima magične štapiće, to će da uraditi. Ne znam šta će s igračima, verovatno prave budžetske da. Neke proračune, nedavno sam otprilike vidio neki materijal koji objašnjava koji igrač ima kakav status, mislim da ti treba enciklopedija ili neki onako pojmovnik specijalan da se ukapiraš šta sve tu ko može, ko s kim može da se poveže. Tako da, mislim, to su muke, ali slatke muke ekipe koja u principu nije tu gde bi htela da bude, ali možda će to biti za par godina ako urade ti ljudi dobar posao. Pa ja mislim da oni vape za hard resetom i to je negde meni ono kao zaključak. Znaš, hard reset mora da se dogodi tu, jer svo to petljanje i klepanje, ono će kratkoročno možda dati neke rezultate kao ova neka lepa serija, ali definitivno dugoročno oni gube korak sa jednom logikom koja je sada već vrlo jasna u NBA-u i trendom kojim idu svi, da ta lopta ide brže. Pričali smo o ciframa, efikasnostima i ostalim stvarima. Oni su zarobljeni sa tom velikom trojkom, mada treba biti iskren da velika trojka je odradila tu neku polusezonu, ali tada je Lonzo Ball bio zdrav. Da, da, to i je istina. To je onda bilo drugačije. Veliki problem u svakom slučaju i za Lavine i da Rose i Vučevića su ponekad to jednostavno nepostojanje pravog reda. Ponekad mi se čini da svaki igrač mislim ono, ne ispuštuje se ta logika da se prosto ta lopta daje do igrača koji je u najboljoj poziciji, nego oni inercijom nekog stvari prečesto krenu ono sa nekom inercijom u izolacije i rešavaju stvari bez bilo kakve logike, kao što smo ono kao pri pričali za Boston i tog ludovanja. Ali na višem nivou Boston to radi. Znači, to je, i to je ono stvarno, ne znam kako bi ti rekao. Sada je to već minus 5, posle trećine lige imaš minus 5, sticam okolnosti, to ti znači trenutno 10. mesto, ali Atlanta je na minus 5 i Toronto je, ne znam, na minus 7. Atlanta mi se čini u nekako god bila raštimovana, mi izgleda mi ekipa koja ima potencijal da preskoči ih možda, tako da upravo si sigurno management mora da smisli šta će, ali zato su plaćeni, ne treba ovaj u Chicago, by the way, Karnišovas. Da, jeste upravo, to sam vidio sam. I kažem da male su šanse da će Vučević da bude promenjen iz prostog razloga zato što je potpisao trogodišnji ugovor, da Rozin je taj na koga treba gledati. Ako znate šta ćete da izgubite uzalud u neograničenoj slobodnoj agenciji sledećeg leta, jer on postaje slobodan agent, tako da je on otprilike neki aset koji bi možda mogli da iskoriste, možda, ali to sve treba da, i u stvari vrlo brzo ćemo da vidimo, do 8. februara to sve treba da se izrešava, ali Karnišovas je javno rekao da želeo bi da ponovo potpiše DeRozana. Što se tiče šampionskog nivoa, uprava to nikad nije navela kao cilj ove sezone, tako da već su ono kao... Ja sam DeRozan gledao ove godine par utakmica, pogledam Chicago onako relativno često, ali bilo je to dosta ispod nekog nivoa, kako sam navikao na njega. Da su to naravno godine učinile svoje, što nije nemoguće, ili ova rotacija koja sad postoji, koja mu ne omogućava da pokaže ono što može, ali Chicago je na raskrsnici, ali trebalo ih je pomenuti, ako ništa, bar zbog toga što se počeo daju znakove. I ovo lepa stvar, i konkretno za Lavina, Lakersi su jako puno se pominju. Bilo je svih mogućih kombinacija, ali kažu da je ono što je na stolu i što je najrealnije, da Lakersi razmatraju dogovor koji bi bio usresređen na DeAngelo Russella, ali ne mislim da bi ublacili mnogo više kombinacija od dodatka za plate, recimo Rui Hachimura ili Gabe Vincent, od koga nemaju ono kao faktički vajde, ili mladi potencijalni igrači Mark Christie ili Jalen Hood, zaštićeni piku,
Lakersi 2029-2030. Lakersi mislim da će se boriti da zadrže Hačimuru i Kristija. Čini mi se da je to jasno, ali vidim tu ponudu na visokom nivou čega bi oni trebali da mislim taj epilog ćemo da vidimo. Suština jeste da Lavin ne želi da igra i onoga momenta kad neko ne želi da igra u tvom timu, ja mislim da ga se treba što pre rešiti. Sam njegov odlazak je to inicirao jednu lepu seriju i mislim da oni trebaju da raščiste što je pre moguće stvari kako bi mogli da krenu napred, ali opet ta budućnost bez hard reseta nisam siguran da je tu, iskreno ti kažem. Lakersi možemo razumeti, +2 su trenutno, Lakersi su trenutno 9. To je dobra pozicija, pokazali se da mogu da ujedu i najjače ekipe, mogu da izgube od loših ekipa, ali sigurno nije sezona koju bi trebali da lako prokockaju. Mislim da je njihov motiv sigurno da uđu među prvih 6, to je možda to čak i mogu. Tako da bi ovakve neka osveženja sigurno trebali. Tako da, to bi prilike, ja mislim da je Memphis da, malo pomenuli u nekoj priči, još ćemo možda pratiti njihove rezultate. Da, pa dobro, pričali smo o Memphisu ili možda sad, ajde, ova prva nedelja, pa ćemo da vidimo već iduće nedelje. Možda je interesantno samo još jedne utakmice na kraju ovog našeg celokupne nedelje. Sacramento, Minnesota, pobjeda Minnesota u Sacramento, jedan samostički raritet, 97 poena od 110 poena Minnesota. Prva petorka je dala 97. 97 poena, znači samo 13 poena druge petorke, a cijela prva petorka Sacramenta je dala 78 od 98. Tako da, generalno, to je bio sukob prvih petorki, ako mogu da kažem, uz relativno malu pomoć ovih ostalih igrača, gde je Minnesota opet dominirala i ovo sa Minnesotom postaje već jako, jako ozbiljno i mislim da će teško ove godine, da ne vidim pukotine u njihovom. Ovo je sad bez Townsa koji je nešto povređen, znači oni imaju dovoljnu širinu da se popuni prostor i mislim da će ove godine ko na njih bude naletao u play-offu, ne bih me iznadio da idu sve do kraja. Možda ovi samo za kraj da najavim ono kao što smo rekli, sutrašnji spektakularan božićni dan, gde će biti Milwaukee Bucks igraju sa Knicksima, zatim Golden State Warriors igre sa Denverom, poslastica ono kao dana za medije, naravno bit će susret Boston Celticsa i LA Lakersa. Za mene fantastična utakmica Philadelphia i Miami, jako me zanima ta utakmica, i ono što će isto biti jedan vašar, siguran sam, to je Dallas Sunsi. To će da bude... Da, to će biti ispaljenih. Ne znam da li je ovo posljedna utakmica Bostona na zapadnoj turneji, pretpostavljam da jeste. Da. Dosta dugo traje ta turneja i veoma je, da kažem, naporna, ali dobro su je izgurali. Ako dobiju Lakers, to bi trebalo da bude, ja mislim, da li 4-1 ili 3-1. Da. Dobili su Sacramento, dobili su Clippers. Samo su od Golden State izgubili, da. Od Golden State, da, tako da... Da. Mislim, u svakom slučaju bit će jako interesantno, a Lakers imam utisak. Mislim, ovo im bila zadnja pobeda protiv Oklahoma. Oni su postavili neki imperativ i da se vrate posle kupa, jednostavno nisu mogli da se sastave. I baš dobiti Oklahoma tamo na njihovom parketu, na taj način kako su ih dobili. Sigurno, da. Mislim, da se gledamo ovo što sam rekao, svaki respekt, zaista. Poraz od Golden State-a, dve pobede samo Sacramento i Clippersi, ako budu Lakersi to bi bilo 3-1, ako bude to i onda im dolazi jedan mali odmor protiv Detroita da se ipak oporave od ove zapadne turneje, vidjet ćemo. Ja isto mislim da će biti spektakularna utakmica Bostona i Lakersa, to bi trebalo da bude jako dobro. Mislim da smo tu otprilike prečešljali sve što je bilo interesantno u idućoj nedelji. Imamo iduće nedelje novogodišnje izdanje gde ćemo sabrati više stvari, jel, pred sam kraj novog godine nam taman je u tom nekom terminu, tako da ćemo vidjet ćemo da li ćemo u subotu ili kako ćemo se već organizovati. Kako se organizujemo, super. Ali u svakom slučaju to je bilo to. Pratite nas na svim društvenim mrežama i audio platformama. Hvala vam, sportski pozdrav i doviđe. Pozdrav. NBA Plus. Podcast.